Rok za plaćanje poslednje četvrte rate poreza na imovinu za ovu godinu je 14. novembar. Plaćanjem u roku izbegava se kamata koja se obračunava u suprotnom. Više je modela za izmirenje godišnjeg iznosa poreza. Moguće je porez na imovinu platiti i u manjem broju rata, manjem broju od zakonom predviđenih rata, uključujući i plaćanje utvrđenog poreza odjednom pre dospelosti poreske obaveze. Ukoliko poreski obveznici ne plaćaju porez na imovinu u zakonom predviđenim rokovima, obračunava se i naplaćuje kamata po stopi jednakoj godišnjoj referentnoj stopi Narodne banke Srbije uvećanoj za 10% poena, tako da visina kamate na godišnjem nivou sada iznosi 16,50%. Izvesno je, dodaje, povećanje ove dažbine u narednoj godini. Biće nekog povećanja jer se prosečna tržišna vrednost određuje upravo na osnovu ugovora o kupoprodaji, a cene stalno rastu. Koliko će biti, to još uvek ne znamo, u pripremi su cene. Iznos povećanja znaće se do 30. novembra kada je zakonski rok za tu odluku, a potom će se formirati rešenja za narednu godinu. Ono što ostaje isto je da će iznos prve rate za 2024. biti isti kao poslednje ovogodišnje. Obveznici informacije o svojim dažbinama mogu da dobiju i na šalterima 5 i 6 u gradskom jedinstvenom upravnom mestu. U Pirotu su ove godine izdata 22.934 rešenja za porez na imovinu. Poštom je dostavljeno 17.991, elektronski korisnicima portala e-uprava 3.943 rešenja.